Alo. Ko je? Ćao, Stefan iz Beograda. Zdravo, Stefke. Brate, legenda, Znam, brate, car. Brate, legenda, objasnio. Iznenadio sam ga, znaš. Legenda, brate. Refleksno je bilo, ajmo te čujemo. Havari. Kaže, lik dođe u restoran, znaš, i poručuje pekinšku patku, znaš šta je? Ne, brate, ne smijem da kažem da znam, bojim se. I poručuje pekinšku patku, konobar donosi, stavlja na sto i brat gleda, znaš, uzme da prostiš, pipne malo od pozadi, pomiriše kao, brate, ovo nije pekinška patka, ovo je iz Borče, kao taj obor, ta ulica, kao menjaj Ovaj traži drugu, donosi drugu patku, kao, znaš, ovo je opet pipne, pomiriše, kaže, brate, ovo je iz Mađarske, iz tog i tog sela, taj obor, lik zgranut, gleda pijanica sa strane, kao nije mu jasno, I konobar šta će, zove Peking, hitno, DHL, stiže patka, iz Pekinga, znaš, lik pipne, pomiriše, kao, brate, kao Peking, ali tu okolina, ali kao, okej, možda prođe, znaš. I ustaje pijanica, onako mrtav pijan, skida gaće, kaže, brate, može meni ja kažeš da ja živim, Ljudi, šta je ovo danas, bre? Šta je, bre, brate, ovo danas? Brate, evo ti odmah nagrada. Hvala, brate. A šta bi, brate? Šta ima? Nema ništa kod tebe. Evo ništa, radi se, brate. Vidi, mogu ti dam još jednu IP električnu cigaretu. To je to, ili da igraš s nama fudbal mjesec dana. Ili 500 dinara ili 100 grama kafe. Šta god, buraz, opušteno, može i bez toga, nije frka. Ne bre, hoćemo, igrat ćeš s nama fudbal, ostane na vezi, baš ćemo se družiti, da mora da upoznamo ove ludake. To je to. I da vidimo ko je za kraj.